Maraš, brate, krenuo skroz tamo. Ja krenuo na ovu stranu da te tražim, jebate. Šta me tražite, jebate, pa nisam mali. Kaže, Maraš, olešili se sinoć u diskoteci. Kaže, ti se razbio, otišao s nekom Hrvaticom. Kaže, i nesto sam. Se sećaš ti toga? Sećam se. Kako se ne bi sećao, da. Klinkice neke, da. Klinkice su okej. Okay. Bog, gospodje. Izvinite. Što si go, brate? Pa morao sam da jebem tu na plaži i morao sam da se skinem i ono, noćno kupanje, noćno trpanje, ono. Pa ti male maznula odeću, ono. Pa da. Ja kad budem pričao po Beogradu, znači ima dobro od smeha i evo. Šta ću još, da pričam? Još ovi žabari nalickani i ovi kad te vide gologuzovog, brate, znaš šta će bude? A to je deo plana, brate. Kad sjevnem guzovima, ima dobijemo šta hoćemo, ajde. A, hoćeš da se žrtvuješ kao? Za tebe, brate, i bulju, ajde, ulazi.